Negde posle 16 časova, evo me, ovde sam na gradilištu drumova, na putu između Slavinje i Zatovaca i nešto malo dalje. Ovo je onaj projekat koridora takođe. Ovde su u toku završni radovi, za neki dan će početi i asfaltiranje. Milan Đelić je sa mnom, čovek koji je krenuo sa mnom da prođemo Gornji Visok i koji mi je mnogo pomogao da realizujem sve ove reportaže, na čemu mu zahvaljujem.